Upravo na ovoj lokaciji danas se okupio i veliki broj pristalica Srpske napredne stranke, kako bi onako, kako i doli koji obeležili međunarodni praznik rada. Mogu da kažem da je ovo prilika da se družimo malo, s obzirom na to da intenzivno radimo svako svoje radne zadatke i došli smo na ideju da ove ljude sa kojima se viđamo kroz poslovne obaveze, u stvari danas se okupimo ovde, pozvali smo Kikinđane, kao što vidite odazvali su se i naši sugrađani i danas ovde se družimo, razgovaramo o onome što jesmo napravili, razgovaramo o tim nekim našim planovima za dalje koje imamo. Oni su vrlo ozbiljni, ozbiljno smo pristupili svemu onome što smo radili u prethodnom periodu. Imamo još puno toga da uradimo. Danas je evo dobra prilika da nekako pokažemo i zajedništvo. Ljudi nam dolaze, prilaze, družimo se, posluže se, odu, dolaze drugi, dolaze nam i gosti iz drugih odbora i tako, sve u svemu jedna jako dobra atmosfera. Sreća pa nema kiše, jeste malo ovaj vetar nas omeo sve, vidite i vi u vašem kadru, ali nije nam omeo dobru volju i dobru energiju koju imamo i ja stvarno eto, želim da svima čestitam predstojeće praznike, da se čestitam Vaskrs i da poželim našim sugrađanima, prijateljima, kolegama da se okupe u dobrom zdravlju, u dobrom raspoloženju, da imaju snage i energije za sve izazove koji neminovno nailaze svima nama na putu, što privatno, što poslovno, i da naprosto zajedničkom nekom dobrom energijom i dobrim planovima mi uspemo da realizujemo ono što smo zacrtali. Uvek, kako u celoj našoj državi, tako i u gradu Kikindi, uvek je nekako tradicionalno da u krugu porodicu, u krugu prijatelja, saradnika, nekako se proslavi tradicionalno prvomajski praznici. Ove godine spojeni su prvomajski i uskršni praznici i nekako ovih nekoliko dana siguran sam da svi želimo malo da provedemo sa najmilijima ove dane i nekako tradicionalno nekoliko mesta u gradu Kikindi koje su popularni za izletište, puni su ili dobro popunjeni našim sugrađanima, ali i dragim gostima. Danas ovde na Starom jezeru nekako vidimo nekoliko društava koje je tradicionalno pečenje, gradski odbor Srpske napredne stranke i koalicija Aleksandar Vučić Kikinda sutra ovde pravi druženje za sve svoje aktiviste, prijatelje, simpatizere i siguran sam da će uživati pre svega u druženju i lepom razmeni nekih iskustava. Imamo goste iz drugih odbora i siguran sam da je ovo prilika da malo uz neki i rad i razgovore trasiramo neki put u narednom periodu. Prvomajsku atmosferu na Starom jezeru večernjim terminima upotpuniće koncert legendarne pevačice Vesne Zmijanac.